video. Danas ću 2 videa snimim kako sam vas i nije nam se video čovek u Spider-Manu delu i ako će možda snimim Spider-Man delu, a u Flashu delu nisu nam se video čoveki koji su bili. Ali ću zahnem taj video, onda ih imaju zagovate i krećemo u video. Da ubacite like, subscribe, ćemo i preplatite se. Od danas krećemo, vi se to ne govorim i bacite like, subscribe, ćemo i preplatite sve. Vidite, dobio sam Lucky Block, ja neću ga... Talpa di ferro. Neću ovo uradim. Berber patapim. Trulimero trulicina. I kako se ovi moći da me udara. Ono drugi. Sorry. Hajde neko dobro. Ovo je neki spesmi od žirafaca, ja meni zarim. A jem je to franci, a jem neću to govno. Meni treba žirafaca ekstra i evo još malo para mi fali. I onda kad se rimbruntujem, ja ću dobijem ovu ruku i ovo sa čovekima zamenim mesta. I na primjer ja sad je neki čovek u bazu i mene mrzi s onom kvantum klonera, ga postavim dok na mesto moje bude unutra i onda pritisnem i ja sam unutra. Ako ti je to dozvoljeno, samo tu gde menjaš mesta, ti samo to iskoristiš. Sada neko se pojavi na čoveka, ti pritisneš i bum, stvorio se gde on bio, a on gde si ti bio, on se tu stvorio. Ali nemojte da budete u bazi ako imate dobar brain rot koji je to urade, pošto možda vam neki dobar brain rot uzme i ja sam nekako izbegne i on pobegne sa vašim brain rotom. I onda ste sami ste krivi što ste izgubili svoj brain rot. Ja sad u ovu igricu čekam neće žirafica istrav ili neko spono pred mene sa žirafica istrav i ja kad mu se otključa baza moja brzo ukradem, predstavim u moju bazu, kupim brzinski pare i brentujem se i tako. Idem malo van baza, pa mi bude dosadno. Ali samo zato sam bazu, pošto ćem se odluča baza 6, 7, 90 naše sumi. Ja ste gledali onaj video gde pričam o 90 naše sumi, drugi deo, ali jako zanimljiv deo. Gde malo kao ono tako. A možda vam i čak sutra snimim video. I ljudi to kao kad sam mislila sam svoj prvi video izbacio, ali zapravo sam izbacio moj prvi shorts
moj profesor izbacio. Jaz sam mislila je to video. Moji roditelji sam mislila da sam im rekao mahnu. Inače ili ja moju svakom. I svaki se dokazao. Zato što moj roditelj ne znam zašto neće da se dokazuju u moj video, ne znam zašto. I gledajte, zirafu Celeste. I ljudi, ovo mi je kratak video, pošto ne mogu snimam. Zato je ovo bio kratak video, čao.